Joj, Darko, pa ne sećam se. Kako se ne sećaš? Ajde, lepo nam priznaj sad. Pa mi smo to počeli kod bazijena. Nevena da gleda meni, ja kao Neven, i onda je došla tu i Dija, pa smo se opet naložila na to gledanje i proricanje budućnosti. Međutim, to je stvarno, nije šala, nego kao nagađamo i tako. Ma dobro, šta si videla u njenoj želji? Pa... Ja sam ne, da se neće ostvariti ili nešto teško, kao neki pušgolač, nešto sporo. Šta znači pušgolač? Ovdje neko svi gledaju u šolje, gato i samo ja vraćara na kraju, znaš. Moram reći, jedan klip nije slučajno pušten. Znači, neće pustiti klip gde nešto lepo pričamo, radimo. Znači, svaki klip je pušten gde mi moramo da damo odgovor. Znači, nešto je rečeno. Ajde da pitam Aleks, šta ti je rekla? Šta ti je videla? Darko, glupost je... Okej, dobro. Ali želja uopšte nije ljubavna. Ma dobro, reci mi svoju želju i reci šta si ti videla u želji, da ne bih tražio pet puta da pušti isti klip. Za želju nema veze ni za reality, ni za Jovanu, ni za mene, vezano je za nešto, za pojedinačni svijet. Ni za Anđela nije vezano, vezano je nešto porodično i nema veze s ovim. Jednom sam kao ubila tu želju koju ona nije mogla da vidi, onda sam kao drugi put, taj prvi put mi je rekla... Prvi put mi je rekla kao da će se ta želja ostvariti jer ima taj neki krug, ali ona baš tako ne zna da gleda, nego moram da stavim ovako da vratim taj prst na šolju. Onda sam još jednom zabrala koja je ista želja u pitanju i onda je rekla, ok, ovo je nešto, znači jedna želja, dve različita tumačenja. Bolje kod Alile dok si išla. Su dva različita tumačenja koje nemaju veze jedna sa drugom, tako da... Ajde da čujemo reč struke. Dalila, šta kaže struka? Ne, iskreno, nisam ni čula video. Nego sam rekla Filipu, rekao ovdje, rekao svi gataju, gledaju u dlanove, u šolje, ne znam nije što, samo ja na kraju vračara, znaš. Molitve čitaju neke na njemačkom, na španskom, na ne znam nija kojim jezicima. Što da probam, ne znam iskreno šta je bilo. Vidiš, Aleks je ovdje u problemu, zato što Sanja nije stručna. Ona je ubola jednu želju, ova je rekla, to postvarit će ti se, ali ova morala da vrati prst. I zamislila opet istu želju i ova je rekla neku kontrapriču, neće se ostvarit će bla bla. Šta se u tom slučaju ispunjava? Da, zato da ti trebaš. Prvo rečeno ili drugo rečeno. Ma napušiš mi se kute. Ili se navlači neko prekletstvo na ovu koju poželjava. Evo, ja sam loš čovjek kad te hoću. Šta preporučuješ ti ovako, što se kaže? Šta preporučuje Dalila? Da li da bacuje neke bombonice možda na prag, čokoladice? Čokoladice, dođite! Ili možda u eksere da gledaju? Dođite kod mene po čokoladice i problem će biti reći. Ja sam čokoladice. Dobro, ovdje nešto postoji, a i ti ideš da ti gleda Sanja u šolju, ne razumem. Imaš... ovog docenta ovdje. Naravno. Ali zato Dija razbija sve. Darko, verovatno smo omašili poentu, mogu da vam reći. U režiji radi dosta ljudi, ja znam kako ovo funkcioniše. Opet kažem, nijedan klip nije slučajno ili nismo pažljivo slušali. Znači, sigurno neće pustiti neki glup klip gdje ova gleda u šolju. Sigurno je nešto rečeno ili nešto, ali mi nismo dobro čuli. Nije Mići ništa, nije skriva, tu da ništa da kaže. Ajmo na naredni video snimak. Da su ovi budale iz režije što su pustili klip. Ništa nije slučajno. Idemo na naredni video snimak.